idemo sada dole, pa evo na stanicu. Mi smo krenuli da predamo listu Moramo za sledeće gradske izbore. To radimo javnim gradskim prevozom, idemo tramvajem, zato što je jedan od prioritetnih tema koje želimo da rešimo u ovoj kampanji je pitanje boljeg, efikasnijeg i održivijeg javnog prevoza. Naš plan 30 minuta od kuće do posla obuhvata širenje mreže žutih traka, optimizaciju linije i uvođenje ekspres linija koje će doprineti da u gradu idemo i krećemo se brže, bolje, efikasnije, održivije i jeftinije. To će doprineti da smanjimo i zagađenje vazduha, koje je još jedan od prioriteta na kojem će ova koalicija raditi. Druge teme koje ćemo se dotaći su svakako pitanje decentralizacije, pitanje toga da se građani pitaju i odlučuju u kakvom gradu žele da žive i naravno revizija svih štetnih ugovora koje ova vlast do sada potpisala. Hvala svima što ste došli na predaju liste Moramo, koalicije koji sačinjavaju Ne davimo Beograd, Ekološki ustanak, Otvorena građanska platforma Akcija, Izbor za našu opštinu, Politička platforma Solidarnosti, Forum Roma Srbije. Ovu listu je podržalo 4672 birača u Beogradu. Optimizam i nada koji smo osetili na prikupljanju potpisa ovih dana nam daje veliku energiju da možemo da učinimo 3. aprila da Beograd postane zelen, održiv, solidaran i pravedan grad. Ova borba je borba svih nas, jer u ovom gradu mi želimo da živimo, želimo da u ovom gradu ostanemo i želimo da Beograd ponovo postane jedan veliki i dobar grad za sve. Na listi pokreta Ne davimo Beograd nalaze se ljudi koji imaju znanja, energije, koji imaju iskustva da od njega načine dobro mesto za život svih. Mi našu borbu prebacujemo danas u institucije, ali ćemo ostati i na terenu sa građanima svaki put kada se javni interes bude kršio. Očekujte pobedu u aprilu. Hvala vam svima.